Pozdravimo i poslušajmo sa nepodeljenom pažnjom Zoricu Petrović iz Beograda. Dobar dan, ja sam Zorica Petrović, kao što ste i čuli. I kada sam čula da ću da vam se predstavim, imala sam malo i tremu, koju imam i sada, ali nadam se da nećete zameriti. Sa Kalivitom sam se upoznala krajem prošle godine i kolega me upoznao sa Kalivitom i tada sam i upoznala divnu moju mentorku Slađanu Mišić i sa njom sam toga dana i prisustvovala prvoj prezentaciji, marketing prezentaciji doktorki Irene. Tada sam bila oduševljena kad sam videla taj odnos među ljudima, među saradnicima i tom raspoloženošću, neposrednošću kojim su ljudi tada bili i okruženi i između sebe i kojim su me prihvatili. Kada sam 85. godine postala majka jednog divnog dečaka, tada sam i moj san je bio da postanem i bila sam, postala sam vaspitač predškolske dece. Međutim, kako naravno i biva, život se odvede u sasvim nekom drugom pravcu, nažalost, borbom za puku egzistenciju. Sa Kalivitom sam krenula, naravno, i upoznala se sa tim proizvodima i prezentacijom na toj, sa marketing planom na toj prezentaciji. I tada sam i uzela prve proizvode Kalivitine, naravno za mog unuka koji ima 5 godina i naravno prvi proizvodi Lavići. Tada sam u stvari shvatila da treba da porazmislim malo bolje o svom životu, o životu svoje porodice, prvenstveno zdravlju i prvenstveno onome što nas i čeka i šta nam fali u 21. veku. Znači, zdrav život, egzistencija, naravno i financije. Tako sam krenula sa mojom mentorkom Slađanom Mišić da gradim jednu svoju malu mrežu svojih korisnika i potrošača, jer su ljudi primetili na meni izgled, ten, kosu, raspoloženje koje nesebično pružam. I tako su se uključili na moju reč i na moje poverenje i krenula sam da gradim jednu moju malu mrežu zadovoljnih korisnika i potrošača. Nadam se da sam i sada sam se ispunila i počinjem da se ispunjam kao zadovoljna žena, zaposlena žena i žena koja zna šta hoće u daljem životu. Naravno, imam nesebičnu podršku i učim, još uvek učim i nadam se da ću još učiti. Ne nadam se, nego to će biti tako. I da ću danas, sutra, uspeti da uživam ispod neke palme, nadam se, i zlatne. Dopao mi se citat jednog čoveka, ako se ako nemate ništa protiv da vam ga pročitam. Taj čovek je rekao, neki ljudi žele da se nešto desilo. Neki ljudi žele da se nešto desi. A ja činim da se nešto desi i na tom putu neću odustati. Nadam se da nećete ni vi. Hvala vam.